U gazdinstvu Kolarevića u Velikoj Drenovi, kad nastupi vrhunac sezone, od sredine marta do polovine aprila, svakoga dana po 20 kalemara vredno radi. I to je bilo sasvim jasno, jer kada je malo posle podneva naša ekipa stigla na imanje domaćina, veliki deo posla već je bio obavljen. Ukupno njih 20 sada možda okaleme oko 40-45 hiljada, znači pojedinačno oko 2500-2700 ima i kalemar koji 3000 kalemi, znači zavisnosti od kalemara. Naporan je posao, od 3 sata se kreće da se kalemi do uveče do 6 i radi se sa oštrim sečivom kalemarom, tako da samo taj posao kod nas, ne kod nas nego svuda rade muškarci, postoje u Italiji, u Francuskoj, postoje i kod nas neke mašine, ali sa mašinama se ne radi jer je englesko spajanje najkvalitetnije spajanje i to je u svetu najviše se priznaje on. Jedan od kalemara je gospodin Radivoje Lević, koji je, kako to po pravilu i ide u ovom kraju, zanatom davno ovladao učeći od starijih u svojoj porodici. Posao je težak, da je lako, nije lako. Ali mora se. Jer svi hoće da popiju lepu čašu vina, pa lepu čašu rakije, pa zdravu čašu vina, pa zdravu čašu rakije, a tega više nema. Znate, moraju vinogradi da se obnove, a dok ne obnove, mora ovo da se uradi. Sad mi sečemo divlju lozu, evo to je divljak, pa onda stavimo pitomu plimku na to, pogledajte kako je to nakalemljeno, kao da je zavareno, slobodno pogledajte, ali to je dugogodišnji rad, praksa. Šta je vaš alat ovde? Šta koristite? Evo ga. Tu je dečko što pravi te noževe, izuzetno od bonseka, vidite. To je kao brijač. To mora da seče, to mora da zaseca, to mora da bude... Sve mora da bude uredno, pa da bude uredno. Vi ne smete da napravite? Kaka greška. Ode u prste. Stvarno treba vi, dobar. Dobra ruka, da ne drhti. Kad ste jutro došli ovde? U 4 sata. I kad idete kući? U 5. Može i u 4, može i u 5, kako ima posao. I kako izdržavate? Teško, dete, mnogo teško. Kako ovaj posao nije ni malo lak, umeće trstenički kalemara oduvek je bilo na ceni. To nokće nas provelo svud po svetu. I u Francusku, i u Nemačku, i u Italiju, i u Makedoniju, Sloveniju, Hrvatsku, svugde negde. A precizna evidencija o broju gotovih kalemova prisutnih zanatlija ukazivala je da je jedan od njih toga dana bio najvredniji. I to ni manje ni više nego najmlađi kalemar među njima, koji je pre svitanja stigao iz Komorana u Veliku Drenovu i počeo sa radom. Dene, reci mi, gde si ti naučio da radiš ovo? Pa učio sam od starih kalemara, od oca, od dede i tako. Koliko godina sad imaš? 23. I od kad radiš? Pa radim od 7. razreda. Kojom brzinom ti to radiš? 20 minuta za 100 komada. Za 100 komada 20 minuta. Reci mi, koliko je to naporan posao? Pa naporan je dosta posao. Kako, kad se završi radni dan, šta te boli? Te boli nešto? Pa, uglavnom, malo kičma i tako. Malo kičma? Da, malo ruke, ali... Mlad sam ja, ima dosta starih kalemara. Što ih boli više, ruke i ramena i tako. Iako je nekad u trsteničkim selima bilo mnogo mladih kalemara koji su veštim i brzim rukama mogli daleko više posla da urade od starijih kolega, danas je situacija znatno drugačija, te se zanatlije poput Dejana retko sreću. Nema mladi, mladi to neće da rade. Ja sam tu najmlađi. Zato što je puno teško i zato što neće niko da radi. Svi žive od roditelja, od dede, od baba, šta ja znam, čekaju penziju neku na kraj meseca i to. A ja da to ne bi čekao, ja sam uzeo da to radim sam, koliko radim, koliko zaradim. I to je to. Samo u ovom gazdinstvu se tokom jedne sezone proizvede 80.000 sadnih kalemova vinove loze i svaki od njih prođe kroz ruke ovih zanatlija. Nekada je taj broj bio i daleko veći, ali nekonkurentnost domaće proizvodnje o kojoj smo govorili u prethodnoj emisiji uslovila je da se unosan i izuzetno cenjen posao degradira. U to da će neka bolja vremena za ovu proizvodnju kod nas uskoro doći, trstenički kalemari nastavljaju da veruju i zato rade kao i do sada, vredno, precizno i kvalitetno, jer kažu da se dobar glas uvek daleko čuje.